Stigle pare od dva vlade, brate. Pičo, znaš? Čekaj. BAM, brad! Ček. Stigle pare od dva vlade, brad! Da ne vadim još ostatak. Čaj bre, šta radim bre, će me uhapsi poreska bre. Šalim se, ljudi bre, pa ovo je sve od kocke, hvala Bogu, brate. Ova. Ova. Ma da, ma da, ma da, ma mi standardna priča. Da ne pričam sad, buraz, koliko je sati, o čemu se radi kad sve znate, ne mora, brate, ni da vam priča. Ne mora tić, brani, da vam čap! Džaba desna kajka sa ID instituciji, pokloni, pomoći, iPhone-i. Pa tebra je mnogo jasno, buraz. Stiglo 200.000 e, jel može i Max Win.